Ljudi, u kolima smo, krećemo za Žednik i Dario. Ja odlučio da piše nešto. Na pačke piše, ništa ne mogu da skontam. Subscribe. Gle, stora. Jesi na pačke. Ne znao sam, a? Jesi na pačke. Ne, znao da će nešto zezati. Ljudi, nastavljamo video. Pogledaj šta se nosim dole. Možda bude 48 sati u pidžami. Možda bude ceo život u pidžami. A god sam izda će obrsat brisač, ja mislim da neće. A nema tepsi, ti znamo da glas. Idi briši. Šta radi? Gordana, skroz sam okar konju, je. Pa će ovo razmijeti. Evo, brisač mi se bacio na me, pogled. Ne, sad stvorio led. Šta si stvorio led? A ne, nije. Kao toliko nam je teško da ovo malo prebešamo, da bi radije sedeli ovdje 5 sati. Ali, ne. Nemam ništa za žuljanje. Satisfying most of training. Wow. Dosta je to. A, si len, nisi sve obrisao. Ti ne zaslužeš, nisam len. I na tebe si samo obrisao za retrovizor. Dosta mi je. Let's go, baby! Novi Žednik! Pogodit šta Dario radi već pola sata. Bro, ovo je science, ovo je jako bitno. Znači došli smo u Žednik, evo gledajte, no ovo smo u Žednik, guess what, pola sata stojimo tu. Ovo je bitna stvar, znači ovaj kadar će promijeniti sve na ovom mom YouTube kanalu. Sedi, Jelena. Želim. Imam iznenađenje za tebe. Jelena, smiri se, nije veliko iznenađenje, jako malo iznenađenje. Jelena, smiri se što je toliko uzbuđena. Jelena, pusti se. Znate, nisi ti uzao auto. Nisi ti uzao auto. Ja rekao da si uzao auto. Sve u redu. Razumela sam, nisam uzao auto, da sam samo čula uzao sam auto. Koji želiš auto? Audi Q7 ili BMW X5 ili 6-icu, bilej. Može, evo ti ključe. Oh, hvala. Aha. Kako su dobre! Nećeš audio, dobro. To je teško. Oh my god! Djeca, jako dobro za grljenje. Neka mi stisneš uvo na pola. Kašljala si mi na uvo. Treba sam da ih snimim. Ne može. Nemoj da snimim. Ne. Ali djeca dobro poklon, njoj se sviđa, neće nikad ići šta je to poklon. Sneak peek. Soks. Oh my god, ovo su druge čarape koje si mi kupio. Sajte. Hvala baba. Baba mi kupio čarape za moži. Čega sam ti najviše kupio stvari, sećaš? U dezodoransa. Dezodoransa. Ja sve te čuvam i dalje imam prazne. Mogu ti kažem nešto? Možeš. Nemam ih čuvat kod istih, molim te. Prazni su koji jedan. Sam viš s razlogom što sam ti kupao. Šalim se, bukvalno, fora za klip, znači ono sta bro. Šaj klipa. Ok, sljedeći put budemo došli, možemo se katapultiramo nazad do BG-a. Rešeno frka. Jelena, ja tebe volim i mnogo mi fališ kad odem ja. To treba bude duet pesma, brad. I ti meni! Znaš ako mi fali, sad kad snijam, nema više ovaj, niko ne vrišti, brad. Es, moj bubci! Brate! Gde su moje bubice? Bobe, šta je Ilone, ne smaš da jevaš u žike? Žiko jači, ja. Ma šta, mešaš jedan. E ti se kaluj sa bubicama, mi ćemo da gamujemo, da znaš da smo gore. Gde je moj kod? Jeca želja da testira da li je glasnije od mene. Ono, ubacit ćemo neku lepu muziku dok se mi deremo. Pusti, ne čuju tako sam glasna! Moram se zagrem. Si imao miljen deo ovoga. To je bilo samo zabijanje. Ajde, ti prvi. U stomak me zabolio. 130. Nisam se ni prodarala! Neće me pobediti, nema šans. A čekaj, idemo sad Mars, čekaj. Da li ti misliš da li sam ja glasni ili Sićo? Ti. Sad sam malo prečuo. Koliko je? 129. Ne možeš više od 129.
Probaj sa A. Probaj sa A. 131. 131,1. Beat that. Aj krenim polako da gledamo zajedno. 120 već, brat! Čekaj. Ja, 129,9. 130. Ajme! A nisam najjače. Nisam najjače. Nisi najjače. Oh my god. What? Ja se bojim. Ja isto, ne znam. Samo, čekaj. Mi je isto. Tu će tako montaž dobati sa tako ruši se zgranu i kući jajeca. Za jače, kada mišljim? Ajmo za jače, mistore. Švišljati ili se djene? Uuu, brate, ovo je kao ono, onaj... Isto, a možda zabalo? 131,4. With our powers combined. Ali šta ćemo? Jače. Mnogo dugo si stigla. 130,1. Komšić za policiju. Vazduha. Da komši vrat pulve. Nima šanse, kako mi je bilo prvi Deca kad imamo prodavnici neće kupi nešto. Terapija, vrat, držak se ja dobro osjećam. Jesu! Zbaljač ovom nikom, ne, sve mi, vrat, realno. Šta ako, vrat, se pokizaš glas na žice, ovo mora... Nema pete! Biće vredno. Oh my god. Biće! Sarkole! Šest, oh my god! Zato nam propali mi kao aaaaaa! Ovo će se prevazilazimo sve normalne mene. Hoćiš ti ili ja? Ajde ti. Ja ostavim kako mi se kide glasna žica, vrat. Ja sam zadovoljen s time da smo izjenačeni. So je Marija. Ljudi. Ovo nije nizazanci, jeste gledali Avengers-e? Thanos, snapa u jeci, glasne žice. Dostigli smo vrhunac čovečanstva, fizički nemoć. Mislim, je pukla bilica. Ti si inače tako smeješ. Smeje
smeta sada. Ne laže. Operacija uspela, pacijent umro. Kažem, daj, postoji išta glasnije od nas. Ovo defter ne uspeo, ovo je 122. Ajoj, ne boli uši. Da li vredi pokušava dalje išta? Ajde imamo, koliko je prije u prvom klipu? Bolji smo! 130,1. Koliko smo za 0,5 smo se poboljšali? Ne, mi smo 131,6. Koliko su oni? 130,1. Dragi moji ljudi, ovaj kadar sam dugo zamišljao. Ti si svaki kadar sanjao i zamišljao. Pa šta je tu čudno, bret? Pa čudno je jako. Uglavnom zamišljao sam ovaj put. Znate, tu smo snimali s dronom. Snimali smo sve svašta na ovom putu. Zalazak sunca, a auto ide. Iz njega pršina. Se padla je kiša, mi za neće bi prašine. Za sada sve kadrove koje sam zamislio su mi se ostvarili. Ovo je ne znam kako će uspjeti. I bolje nego što sam zamislio. Bukalo... Ono smo snimali na njivi, bre. Udušenje su. Pogledajte kakav lijep zalazak sunca. Ili ja nas na fudbalskom terenu, Dario tamo ovaj, snima dronom. Jedan da pronađem pse. To su moje bube. To su dva, ja zovem njih debeli kerovi. Nijema ih. Nema djeveli kjerova. Evo ko stanemo, provati između nas. Između, ajde. Svi ti domovi koje sada lože za Božić, ajmo i mi domu našem. Gde su debele bubice, gde je Dario kjerova? Možda su unutra. Pa hladno je realno. Da. Gledajte kako je srećan. Nikad tako nije srećan, sam svoj zdravljen. Leti neka vrana i tako raširila krila i naš nije mahala i ovako letila. U koju ima drona još u želji? Kao drona. Znači nikad nisi tako srećan, možda samo kad jedeš, to je to. Zašto tako su lijepi kadrovi, onako ne mora da si ih ja snimio. Jer mi realno snimam s ovom krš kamerom. A dron je ono profesionalni onda. Rijetko kad se realno mi bavimo baš snimanje, baš rijetko. Uvijek je kao vlog, priča ovo. Bro, šta ja sad radim? Ne, uvijek snimamo mi vlogove koje ono, priča je najbitnija i da ima neku poentu i šta ja znam. I ja se trudim da lijep kadrove hvatam. Znam, ali... Al ne hvataš, a? Pa kad smo radili spotove i ovoj Milena i Selo je raj, kao... to su se onako baš cimali, znaš da to bude. Znaš da namještali kameru kao što već namješta svakom vlogu. Pa da. Ljudi, jece god su nagovorili da idemo na skijanje. Uuu, idemo na skijanje. Ne, vratka, sjeti se šta se sve desilo. Jej. Možemo ipak da ne idemo. Ići ćemo na skijanje. Jece, ali moramo ići? Da, ne, sad jako ide. Ti veruješ da ja mami kukam od... Pa od kad ste mi rekli da će ići u martu, da me ona vodi. Aha, pa trebamo se nama kukati. Pa ne volo, pa. Ti znaš da je bila opcija da... Idemo Keva, ja i drugarica. Ako ne preživimo ovo, neko će staviti ovaj klip i reće Siće bi u pravu, nismo trebali ići na skijanje. Preživjet ćemo. Znači, jedan znači smo prošli preživjeli. Snimam, jednom se živi. Staviš onaj klip, si rekao... Pa jeste, i to će biti na ovom skijanju, jedan život posljedno.
To još stavio ono klip ko ovo je znao, griše, ne s kim joj sad ideš. Snimaj sebe. Ali ti si mačka, ti imaš deo života. Nekad što kažu, ne ide život, ali ide gas. Danas sam prvi put čuo taj izraz i... Kaži da te ne radi.